veče, dragi drugari. Nalazimo se ponovo u studiju Helpcast televizije. Nastavljamo serijal Izviđači u kojima predstavljamo odrede iz Srbije. Sa nama danas u studiju jedna mešovita ekipa. Generalno predstavljamo odrede Izviđača Zemun. Sa nama su naša mlada drugarica Gilevski, naša mlada drugarica Ksenđa i gost u našoj emisiji, Teodora iz odrede Izviđača Voždovac. Teodora, otkud ti ovde? Pa... Očigledno jedne bez druge ne možete, ili tako? Pa tako je. Dobro. Ja bez svog starešina ne mogu nigde. Dobro, a bez njih dve? Ni bez njih dve. Dobro. A bez ove jedne što sedi tamo neće da se druži s nama? Kada bi došla ovde? Dobro. Inače, još samo ovo je dužnost da vam kažemo da njih ovde ima tri u studiju, ali mi nemamo dovoljno mikrofona. Tako da će Andreja, koji je takođe odredio izviđača Zemun. Andreja, dođi da se samo javiš ovde drugarima. Ajde, Andreja. Dođi, mahni ovde, šta ti teško. Ajde. Znači, Andreja sedi ovde i jako se postidila. Znači, svi mogući udvarači, znajte, Andreja se stidi. To, samo dok i ne upoznaju. Kako se osjećate u studiju ovde? Divno. Divno. Ksenđo? Za sada opušteno. Dobro, to je dobro, tebe neću da pitam, tako. Baš ti hvala. Dobro. Vi ste meni spremili neka pitanja koja treba da vam postavimo, tako? Da, nažalost. Dobro, mi ćemo sada ova pitanja da obrnemo i postavljamo pitanja po kontraredsledu. Možete li nešto da mi kažete, pošto se vi zovete Zemun, mi se zovemo Voždovac, logično je da dolazite iz opštine Zemun, je li tako? Kad je osnovan odred izviđača Zemun? 2014. godine. Dobro. Pretpostavljam da gajite, da nastavljate tradiciju nekog drugog odreda koji se zvao ranije Zemun, je li tako? Možete slobodno malo proširenije da nas pričate o tome. Pre je postojao takođe odred izviđača Zemun, ali mi nemamo nikakve veze sa njim. Dobro, znači ne nastavljate tradiciju odred izviđača Zemun. Ne nastavljamo tradiciju i nismo njegovi nastavljati. Vi ste počeli, znači, svoju posebnu priču. Da, jesu. Dobro, a zašto su omarame zeleno teget? Pa zato što su to Zemun, boje Zemuna. Aha, hoćeš da kažeš da je u grbu emblema Zemunske opštine dominiraju zelena i plava boja, tako? Jesu. Dobro. Vidite, Dora, kako je meni teško da izvlačim ovde, kao klještima reči. A trebao bi ja da čutim, ali da pričam. Pa ja bi. Pa dobro, ja mislim da ćeš ti u datom trenutku da nastaviš da vodiš ovu emisiju. Vidjet ćemo. Šta, ja se slažete vas, ne? Da. Da budete manje napet ako travica bude vodila. Naravno. Pa eto, sad ćemo da im. Teodora, kaži nam, molim ti, skoliko si ti odreda? Ja sam iz odreda Jača Voždovac. Moj odred nastavlja tradiciju od... Odred izviđača Dajit Pajića, tako? Tako je. Dobro. Voždovac se formio 2011. godine, 4. aprila. Dobro. I sad planiram, ja sam tu od prilike od početka osnivanja odreda i planiram što duže, što bude više, kako traje odred, da budem tu. Pa mi planiramo za tebe da ti za jedno 3 godine budeš načelnik odreda. Pa može. I da mi idemo u penziju. Može, što da ne. Ko će kod vas da bude načelnik odreda? Ko je od vas dve? Nijedna. Ona će da bude, a? Hoće. Dobro, Andrijanu ste planirali da bude načelnica odreda. Ili ova stidljivica. Ili ona stidljiva. A, dobro. A možda Milanč Amerikanac ako se vrati, ono, pompezno se vrati. Pa sad, ako se vrati. Ako se vrati. Ja mislim da bi mogu i Savić da bude. Savić pogotovo. Nikako bez Savića. Pa kako, znači, čovjek sam pada ćutanje. Ste videli? Znači, molim vas, setite se, posle mi ispričate, ne, da ne bude ja da pričam. Kako to Savić polože ćutanje na smotri? Kako sam ja polagala. A šta recimo izviđači za vas predstavljaju? Pošto ste vi u jednom odredu koji je skoro osnovan, ali ono što ja znam, dosta ste aktivni, imate dosta nekih takmičenja. Ono što se mene lično sviđa, a to ćemo i kasnije da pričamo, vi ste sve bazično iz jedne ekipe koje pravite jednu patrolu, žensku izviđačku takmičarsku patrolu, koja se zove Veverice, ili tako? Da. Pa daj, kasnije ćemo malo o tome da pričamo, ali za početak da mi kažete šta izviđači predstavljaju za sve vas. Pa izviđači, prvenstveno idemo zbog druženja, upoznali smo mnogo prijatelja na izviđačima. Naravno, takmičarski deo isto bitan i vežbamo dosta za taj deo. Dobro. Ali, uglavnom, prijatelji su najbitniji. Prijatelji. Dobro, ima, vi ste sad završili 8. razred, tako? Da. Pa možda se tu pojavljuje neki simpatija, tako? Možda. Možda, dobro. Rečeno mi je, dragi gledalci, da ih ne pitam ovo, ali eto, šta radimo. Viša sila, moralo je da se pita. Nećemo spominjati imena. Samo da vam kažem, evo,
možda. Pozdravljamo sad ovim prilikom sve te koje nećemo imenovati. Pozdravljamo. Sve te simpatije do sad viđene i neviđene koje su vezane za odrede izvidjača Zemu i za Teodoro iz odrede izvidjača možda. Pošto ima i takvih, i u Srbiji i van Srbije. To si morao da kažeš. Pa morao sam, šta ću. Sve što mi zabranite, ja to kažem. Naravno. Osim toga, može Ksenđo ti da mi kažeš šta za tebe predstavlja izvidjač? Pa, na izvidjače sam ja krenula malo kasnije nego svi ostali. I krenula sam isključivo zbog društva, zato što su u odredu izvidjača za mnom bile moje najbolje drugarice. I željela sam što više vremena da provodim s njimi, pritom sam zavolela sve to. I sada mi je jako drago što sam tu sa njima i što se bavimo. Ja ću ti odati jednu tajnu. Ti si pre dve godine došla, to tako? Godinu i po možda? Da, e, tako. Pojavljaš se ti na smotri Beograda, ja pitam Dragana, kom je ona? On kaže, serijem, kaže, to je opasno. Ta će da bude vođa ekipe u datom trenutku. Sad, mislim da nije pogrešio Dragan, inače Dragan je starešina od izvidjača Zemun, mislim da nije pogrešio proceni, ali koliko vidim, vas pet koje ste ekipa Veverice, vi ste svi jedan drugom vođa. Tako sam ja na neki način to shvatio. Neki članovi vaše ekipe su ovdje u studiju, stide se, ko što su rekli. Neki su otišli na more, ali ajde sad šta da radimo, tako je, kako je letnji period. Saslušat ćemo Teodoru, šta je tebe, Teodora, Travice, privuklo izviđačima? Šta ćeš ti uopšte izviđačku organizaciju i ko si ti? Ja sam Teodora Travica. Izviđači su mi privukli zbog društva prvo. Jer sam stvarno cijelo odeljenje kad je to bilo, kad sam bila Špoletarac, kad je krenulo to. Cijelo odeljenje bukvalno je išlo kao ajmo. I bila je ta četa u Grodskoj, međutim se ta raspala. Ja sam bila odlučna da ostane, svi su otišli kao, ma jok, sad će mi to više, kao raspalo se, odeš, stavimo se cijelom do Voždovca. Ja sam ostala, meni se sviđa to društvo i da putujem svuda. A u školu koju sam upisala ima veze neke s tim. Da, veke, šta ste upisali? Ja sam upisala za akušera. Dobro, ti ćeš, znači, što kaže, budeš babica, tako? Jes, prvo ekonomsko. Ti ćeš da računaš koliko sve šta košta, a ti? Turistički, tehnički. Pa ti ćeš biti saman. Načelnik, turizam, turizmolog, ovo, ono. Ti dok završiš, mi ćemo nešto da izmislimo, ti otvorimo agenciju. Pa taman. I to je to. Kaži mi, molim te, Teodora, čujem da si ti vođa neke ekipe. Ja sam vođa ekipe Laovi. Koja je mešovita ekipa, broj 5 članova i pripremamo se isto na sastancima kao i Veverice, pripremamo se za takmičenje razna stvari. Te slušaju ti tvoji lajovi? Kad moraju. Dobro, ništa ćeš da pozdraviš svoje drugare za ekipu. Zdravo ljudi! Kad smo već kod takmičenja, takmičenje su u vašem uzrastu jako zanimljive stvari, je li tako? Da. Ja sam u vašem uzrastu jako bio prisutan na takmičenjima, svaki vikend sam negde na Andarao išao po takmičenju po celoj bivšoj Jugoslaviji. Ispričao sam ranije u nekim emisijama, ali bukvalno moja sestra mlađa, koja je 6 godina mlađa od mene, je malo kasnije pošla u izviđače, zato što sam ja bio glup, zabranio sam da idu izviđače, jer sam mislio da će samo da me smara. Tako da, mi smo imali 2 ranca svako i bukvalno 2 seta stvari, kako dođemo s nekog takmičenja, pošto vratite vi čist veš sa tog takmičenja ili patike i to, ili bude nekih situacija da mora sve da se pere bukvalno? Teško da se vratim bilo šta čist, da. I onda bukvalno samo taj ranac stavim na ovoj mami tamo pred kupatilo i kažem ovaj se pere i uzmem drugi ranac, predim se petak već, petak popodne već je to, frka, kreće se na drugo takmičenje i tako dalje. Šta za vas danas predstavlja takmičenje? Malo su drugačije takmičenje danas nego u moje neko vreme, da kažem. Da ne pričamo kako je bilo ranije, kažu mnogi, a ja mogu to da kažem, da su takmičenja tada bila malo teža, duže staze, veća konkurencija. A kako se vama današnje takmičenje? Pa, dosta su dobri, mislim, nije baš lako, ali svakako je lakše nego pre, verovatno. Dobro, to kako je bilo pre, ne znaš, ispriča mi kako je danas, ajde, nekog tvog ugla. Iz mog ugla? Pa, vežbanje nije teško, ako se dobro uvežba, onda je lako. Ja sam video na smotri sada jednu jako zanimljivu stvar. To dugo vremena nisam video,
A video sam da neko može da pošalje poruku od 30 slovnih i brojčanih znakova signalizacijom koja se izviđačima zove semafor za nešto manje od 40 sekundi bez jedne greške. Eto, dragi drugari koji se spremate za takmičenje, ove mlade dame ovde u kategoriji mlađih mlađih planinki, ste na granici da možete se takmičati još ove godine kao mlađi. Za mene ste još uvijek mlađe, dok ovaj ne napunite na tih 16 godina, e onda možete da budete stariji. Znači, dragi drugari koji nas pratite, ove ovde devojke, koja šta radi u podeli? Ja čitam... Čitaš ono što je poslato? Čitam... Dobro, a ti se... Ja čitam zajedno sa Stiljevicom i ona ja zapisujem. Aha, znači vi primate poruku, da, tako? Mi primamo, a ona ja čita... Ja čitam Andrijani koja šalje. Dobro, a Nana šalje. Da, da. Znači, ove ovde devojke šalju, kažem, tih 30 slovnih brojeva i znakova za malo manje 40 sekundi. Ima tu ekipa, recimo, videli ste sad u Temerinu na takmičenju ekipu iz Novog Pazara, tako? Da. Koje šalju za koliko? 30 sekundi. Za 30 sekundi, znači jedno slovo ili znak, jedan sekund. Znači morate još malo da vežbate, ali ste pojam za mnoge takmičarske ekipe koje trenutno egzistiraju u vašoj kategoriji, jer ipak 40 sekundi i 30 znakova bez greške je, po mom nekom mišljenju, vrlo respektabilan rezultat. Moja ekipa, ja sam u ekipi imao Šoleta i Ramba, znači dva brata blizanca, što trebalo bi da znači nešto, su slali za 24 sekunde. Ali kao stari izviđači. To je neka paralela, nije to neka velika razlika, bitno je da vi pošaljete tačno, jer imate taj okvir vremenski od 60 sekundi. Da. Tako da, video sam tehniku, sviđa mi se tehnika koju šaljete, znači kompletno je semafor onaka kakav treba da bude, sviđa mi se tehnika kojom ti daješ znak. Da. Kad se pročita slovo, znači tako da tu se jako ubio vreme. Čuješ te, Dora? Čujem. Znači, si videla kako rade? E, tu nisam bila. Da se stigne ti 40 sekundi, ajde 50 za početak. Dobro, vidjet ćemo. Dobro. Za šatore smo dobri. Dobro. E, da, kod šatora. Koliko ste sada digli da bi srušili šator? A vidim da je bilo nekih brljatina, što se kaže. Pa imali smo... Prvo, šator je bio loš. Da, šator je bio loš i zbog toga smo imali problem zato što nam se jedan kanap pokidao, ali smo spustili i podigli šator za manje od 2 minuta. Znači, brzo podizanje šatora kao bazična izviđačka disciplina, šator tipa izviđač bez poda, ove mlade dame kategorije mlađih planinki, znači kompletno ženska ekipa, dizanje i rušenje šatora za manje od 120 sekundi. Sa sve kaznenima kojih ima. Napomena da su sada to uradile za to vreme, uz napomenu da je zemlja bila jako tvrda na Adi prošlog vikenda, jer nije padala kiša i da su užad centrale prednje i zadnja bile krte, znači jako teško bilo da se ustanovi da šator funkcioniše. Nije bio idealan šator, je tako da kažem. Šta još možete da kažete? To su neke bazične discipline, znači semafor, dizanje čvorovi, tu ste bile najbolje. Crtanje. Crtanje određenih topografskih radova, tako. A ono što vas najviše krasi, to je neki timski duh koji vi imate. Vas ne može niko da poremeti, čak ni neki piki koji vam dobacuje za stranu. Tako je. Ni Andreo ne može da poremeti snimatelj koji je snima, čak iz profila dok je vezivala čvorove sa strane gde je pada kosa, tako. Iako ona tražila da je snima s druge strane, znači, ali Dule je snimao baš sa te strane, tako mu se svidjela, eto. A kako vi uspete da vežete čvorove sa noktima? Teodora, kako ti to uspeš, molim te? Da, kaži nam, molim te, kako ti uspeš da vežeš čvorove s noktima? Jako lepo, jako lako. Vežbanjem se sve postiže. Vežbanjem se sve postiže, da. Da vas o primjeni čvorova ne pitam, vidim da znate. A ste imali vi neke uspehe na takmičenju? Imali smo, naravno. Tada čujem. Ja znam kad sam ja došla prvi put na izviđače i prvo kampovanje na kojem sam ja išla je bila do 2015. godine. Da, to je smo prve vreme. Da, tamo smo se takmičili i tamo smo osvojili prvo mesto u kategoriji mlađe planinke. I... Koliko se ja sećam, vrlo dominantno ste tu bile prve, tako da... Da. I prošle godine u septembru na takmičenju u
šumicama koje je vaš odred. Aha, znači Voždovački petog. Da, Voždovački petog. Tamo smo takođe osvojili prvo mesto. Dobro, šta su to bile discipline takve često? Šator, čvorovi, semafor, pucanje iz vazdušne puške. Znači streljaštvo je bilo. Teodora, možeš nam objasniš ti šta je izviđački hod? To je bazična izviđačka disciplina, tako, koja je zasnovana na čemu? Pa, zasnovana kao... Na zadatku da izviđači pređu, da cela ekipa pređe šta? Da pređu 1000 metara, pređu u raspone između 7,5 i 7,45. 7.15 i 7.45. Tako je. Između 7 minuta i 15 sekundi i 7 minuta i 45 sekundi je cilj da pređe 1000 metara bez stajanja i bez... Sata ili nečega. I bez nekog pomoćnog sredstva. Znači, na brojanje, na korake, da odrede taj raspon, da u tih 30 sekundi oni pređu tu razdaljinu bez dodatnih pomagala i tako da kažem. Da, koliko se ja sećam, ja sam bila tu kontroler na našem petoboju. Ono su stvarno bilo dobro i bez telefona, sata, zlatno vreme. Dobro. Imali ste još i prolaze kroz Minsko polje, tako? Da. Tako je, da. Dobro. Šta je prolaze kroz Minsko polje ili prolaze kroz prepelje? S čime se tu radi? S to stvarno Minska polja ili... Sa busolom. Sa busolom se radi i onda dobijete šta? Azimut. Dobijete azimut i udaljenje i treba da... Da odradimo azimute... Naprimjer, za drvo je to. U kom pravcu se ide i koliko... E, ali na petoboj je malo drugačije. Na petoboj dobijete niz brojeva i vi treba da upišete azimut sa te tačke na sledeću. Da upišete vi azimut i da upišete udaljenje i ono, znači, postoji određena tolerancija za grešku pri azimutu ili grešku pri određivanju metara. Koracima, da. Dobro. Gde ste još imali zapažene rezultate? Klevska, kaži vam ti molim. Gde smo imali? Pa sada na... Pa u Temerinu nismo tako dobri. Dobro. U Temerinu smo neka zlatna sredina. Da. Dobro. Od 15 ekipa mi smo ove godine bili osmi. A sreći poveći. A prethodnih godina? Prethodnih godina uvek isto tako zlatna sredina, zato što ima dosta ekipa koje su, hajde da kažemo, bolje od nas. A dobro, na Temerinu ima uvijek dosta ekipa, znači nije to baš tako lako. Sad za Temerin nismo stigli da se spremamo zbog škole, ali s obzirom da nismo ništa vežbali, bili smo super. Dobro, znači ti meni da obećate da ćete vi da recimo sada, recimo od početka školske godine, bit će svaki vikend takmičenje da ćete da počnete da kidate po takmičenju. Naravno. Evo imat ćete prilike možda u Kragujevac ako budete išli, on još uvijek raspust traje, znači. Moćete tamo, pošto Teodora, vjerojatno ćeš ti da me daviš da idem u Kragovac. Naravno. Da, Teodora, ekipa Lavović ići u Kragovac. Kažem, znači možeš slobodno da se već dogovora sa Vevericama, da krenu i one. Posle toga vam ide takmičenje kod Čočeja, pa posle toga ide takmičenje. Pričam za ovaj neka naša lokalna. Da, da. Pa će naše onda ide. Krajem septembra je takmičenje Voždovački petoboj. I tako dalje, neka noćna takmičenja. I to da u Nišu. U Nišu i to da vidjet ćemo kako bude ovo raspoloženje. Što se tiče vas, verovatno i vaših rasporeda po školama, tako ćete moći da učestvujete na takmičenju. A kako ste vi osnovali ekipu uopšte? Pa... To neko nametnuo ili... Ne. Ili je to ono palo na pamet? Što se vi ne bi takmičili? Pa kada se osnova odred, išlo se po školama, znači, radili ste promociju po školu? Jeste. Naš starešina Dragan je došao kod nas u odeljenje i pitao je da li je neko zainteresovan da proba da je krene na izviđače. I mi smo se tada družile, bila smo najbolje drugarice i krenule smo sve. Da vidimo šta je uopšte to i koliko je to interesantno. I tako smo i nastale. Ona je krenula malo kasnije kada je videla šta mi radimo sve i tako je nastala ekipa. A dobro. Znači, određeni stepen zaljubljenosti izviđača postoji. To je ono što je bitno. Tako sam ja, ali do duše još u petom razredu. Isto tako sam krenuo iz znatiželje na izviđače i ostao malo ne do sada s nekim pauzama, ali ajde. Ti sa poskocima? Da. Kako je nastalo ime Veverice? Pa, bilo je naše prvo takmičenje, morali smo da smislimo neko ime za ekipu. Meni se tad sviđao jedan dečko koji je išao na izviđače.
Nećemo da kažemo ko je. Nećemo. Nadimak mu je bio veverica i jedan je dao predlog i ostali su se složili. Veverice muškog roda pozdravljamo. Inače mi stvarno ne znamo ko si. Ako Piki ne zna onda... Stvarno ne znam, ali onda. Je li iz Beograda? Yes. Ja, ko li je to? Ne znam. Ali bivša simpatija, da znam. Dobro, bivša simpatija sad. Prvo ljubav zaborava nema. Ja, koliko sam sad čuo, sad postoje neke simpatije iz... Sarajeva, koliko je. Da lupim neki grad. Kažite mi, molim vas, vjerovatno radite po vodnom sistemu, imate sastanke redovno, tako? Da, tako je. U kojoj školi vi funkcionišete? Funkcionišemo u osnovnoj školi Mihajlo Pupin u Zemunu. I... Da, Zemun polje? Ili Zemun? Zemun. Zemun. Zemun, aha. U Zemunu i direktor te škole, Dragan Konjanić, nam je ustupio u zimskom periodu učionicu u kojoj ćemo se okupljati. Da. I jako nam je drago zbog toga i to nam jako znači. A kada je lepše vreme, onda smo u školskom dvorištu i tu vežbamo. Okupljamo se svake nedelje, sredom u 5 časova i... 17 časova i tada svi dođemo i... Ja, evo recimo, ja bih imao jednu molbu za vas da ne bude nikakvo naređenje, eto daj obećajte mi nešto. Da ćete do sledeće smotre Beograda, kad bude bila sledeće godine, da svako od vas ima svoj vod. To nije teško, da. Potrudit ćemo se. Ovo takmičenje, ajde to što idete vas pet, to je sve super, ali morate malo da omasovite, članstvo i odredu i tako dalje. Najbolji način je da postanete vodnici. Vi ste sad srednja škola, sad znamo kako ide u srednjoj školi, malo će teže da bude, ali nadam se da ćete naći vremena da i odvojite vremena da držite sastanke, opet će isti taj ritm da bude. Andreja, kako je srednja škola? Odlično. Nikad bolje. Dobro, hvala ti. Vidiš kako je ulačeno polako razgovor. Pretpostavljam da se spremate i van sastanaka nekih, van redovnih sastanaka. Pretpostavljam da se družite i po kućama, po žurkama. Da, naravno. Pretpostavljam da koristite svaki trenutak za neko pripremanje za takmičenje. Da. Tako da. Znači, bilo bi, ja sad malo kažem da promenimo priču, da probamo malo da pomognete umasovljenju vašeg odreda, da recimo okrenete fokus priče na to da nisu samo takmičenja tu, nego da malo počnete da radite sa mlađima. Teodora je recimo kod nas u odredu zadužena da pomaže u radu sa poletarcima. Naravno. Ti imaš, verujem, i najteži deo. Znam. Jer kad imaš Ogija, Savu i Emiliju i Emu i tako dalje, nije ti lako, znam kako je mene, ali ti se dobro rveš sa njima, tako da... Mora se to. Eto, vidiš, tako se stiče neka odgovornost. Mislim da bi to moglo da vam jako pomogne u srednjoj školi, jer te neke obave, te neke navike koje steknete u izvođačima i te neke probleme koje imate u izvođačima, mislim da mnogo lakše rešavate slične probleme u školi. Šta mislite o tome? Pa, po meni, da. Ja sam uvek nekako pre za izvođača nego za školu bila, jer sad malo paralelno. Kad budu bili profesionalni izvođači, mi ćemo sada da ulazimo u još profesionalnu planu, možda. Ne, sad kad krenem u srednju, prvo ću što više mogu da dolazim sastanke, da dolazim na takmičenja, da se pripremimo, da treba pomoći nešto u odredu, da treba se učiti u školi. I ono što zna, sve ste odlične učenice. A da li vam je recimo nešto što ste, neka veština ili neka iskustva iz izvođačkog života, da li vam je pomoglo u školi? Da li ste našli neko rešenje, neke situacije, pa makar to bile najobičnije geografija, tako da kažemo. Da, mislim glavom svojom. Da, ti za geografiju, ti razbio geografiju, tako. Ovim putem ćemo pozdraviti tvojeg bivšeg profesora geografije iz osnovne škole Milenka Pelevića. Ćao Pele, inače Teodora je ovo što sedi preko puta tebe. I ona se sad upisala u turističku školu, znači geografiju će izaći na nos. Ja sam lepo pozdravio Pele. Da. Dobro, inače čisto kažemo, Pele je profesor geografije koji je kod nas u odredu isto u upravi odreda, tako da eto. I opet, bez obzira na sve, to nije bilo nikakve protekcije, tako ti, Adora? Nije. Znači, nisi dobila peticu, čak nije ni htjela da te pita za peticu. Nije. Tako i treba, znači nema popuštanja, što se nije učilo na vreme, tako je, tako je. Jel vam predstavljaju ti izviđači i obaveze se izviđači neki problem oko učenja i tako da je?
Pa ne, iskombinujemo vreme i nađemo vreme i za izviđače i za učenje, za sve obaveze koje imamo pored. Pretpostavljam da se podržavaju roditelji, evo jedan roditelj sedi dole i pije kafice, čeka i završi ga tako. Naravno. Pa dečeš bolju podršku od toga. Da? Kako se Teodora tebi, kako Teodora ti pre, kako ti vidiš kao neko sa strane, kako vidiš ovaj odred izviđača Zemun? Daj nam ti neku svoju sliku, odred izviđača Zemun, pre nego što njih budemo pitali istu priču. Pa njih pet, ta ekipa Veverice, to uglavnom u celoj priči. Da, njih vidiš najčešće, znači, da. Tu još drugara pa koji su odred izviđača Zemun, koji nije trenutno jako brojan, ali bilo je dosta članova odredu, pa su se malo rasturili po drugim odredima, da. Tako. Ali ovo neko čvrsto jezgro, to je recimo 10-15 vas koji ste tu, računamo i ove starije. Kako ti vidiš uopšte, kako oni funkcionišu? Pa dobro funkcionišu, sličan princip kao mi, stvarno su aktivni svakog vikenda nešto radi ili negde idu na takmičenja. Izdržat će oni, samo malo se brojnost povećaju, ali odlično. Jesi ti saglasna sa mnom što sam im je dao u molbu da... Da. Sad si tu i ti ugasila, sad ćeš dobiti još jedno jato, pa da imamo kako će da stigneš. Dosta mi jogi, jemo još. Dosta ti, pa eto, viš kako je meni dosta svih vas. Šalim se. Ja tebe nikad dosta. Meni neće biti dosta vas, zato sam i tu gde sam. Pretpostavljam da se družite van izviđača. Naravno. O nekim detaljima druženja van izviđača nećemo. Pričamo tako, ali to što se već smete, to mi je već dovoljno. Zabacuje. A bi mogli sad, posle par godina samo bavljenje izviđačima, da zamislite da prestanete da se bavite izviđačima? Ne. Ne? Ne. Pa vi ste onda gotovi. Znači, vi ćete, kad ja budem imao, nemam pojma, 90 godina, vi ćete da imate malo više godine nego ja, onda ćete da mi sretnete se kaj. Evo ga onaj što nas je maltretirao, onda je misli ti si između ostalo kriv, zašto smo mi još uvijek u izviđačima? Zašto se mlatimo s ovom decom? Bićeš ti tad još izviđačima, bićeš još. Misliš? Znam. Pa ja ako vas preživim, sve ću. ako meni već preživljaju 6 godina. Tačno. Onda sve je moguće. Ništa, mlade dame, imate vi neko pitanje za mene? Zašto tamo postavljaš pod pitanje? Zašto stalno postavljam pod pitanje? I kad treba i kad ne treba. Pa zato što mislim da je to potrebno, da mi nekome nešto objasnili. Ne baš tako. imate vi neku anegdotu u skorijeg datuma da mi ispričate? Čisto da vidimo. Šta bi ispričale kao neku zanimljivost? Nekome koga prvi put vidite, nekoga koje je par godina mlađe od vas ili vaše godišta, a stvarno imate jaku želju da mu objasnite u najkraćim crtama kroz neku kratku priču šta to izviđači rade i da probate da ga zainteresujete da bude kod vas u izviđači. Eto, ćemo da iskoristimo situaciju i pozdravimo Milana koji je... Ispričajte, ko je Milan? Milan je naš drug koji je došao iz Amerike i krenuo je na izviđače sa nama, došao je kod nas u odred, jer jednostavno toga... Koli ga je poslao kod vas? Baš se pitan. Toga je priznačilo. I išao je na izviđače i tamo gde on živi u Americi. Dobro, znači on je tamo bio scout, ili tako? Jeste. Da ispričajte mi to, jer pričao kako je paralela ta, koliko se razlikuje izviđače... Pa drugačije je dosta. Pretpostavljam da je pričao. Pa, kamp, stalno kampu i zimi po snegu, takmičenje nisu, oni nemaju takmičarski deo kao mi, oni stalno kampu idu na planinarenje i... U koje on državi bio tamo u Americi? Uf. Adrese, sećaš ti možda? Ja imam napisano, ne znam kako se zove. Neka sever, ja mislim da u Vermontu bio, da, u Vermontu. Da, Vermont je dosta sever gore i na granici s Kanadom, ja mislim da mi je rekao da je bio Vermont. Nešto jeste, tako, ali nisam sigurno. Vermoš, ja čak se sećam, tamo je dosta hladna činjenica, ali nije neka prepreka, tako? Nije. Šta još pričao? Tebi šta je priča, a? Šta je meni priča? Pa dobro, svi imamo ovo verovatno priča, nema sam Teodora šta sad. Pa, stvarno, meni ništa nije specijalno pričao, gdje šta. To što si ti da Teodora Milano simpatija, to je druga priča. A evo, izvinjavam se, nisam trebao te kažem. Ne sam trebao, ništa, čuti. Dobro, šta vam još pričam? Njemu lepo ovdje sa vama? Jeste. Dobro, ja koliko čujem,
On je došao prvi put i prvi put smo se samo upoznali, nismo toliko puno pričali, ali onda je posle Andrijana slavila rođendan i pozvala i njega i tamo nas je baš zgotivio i baš smo se sprijateljili s njim i od tada redovno dolazi na sastanak i nikad nije imao problem sa nama. Da, čak i položio i čutanje sa nama. Da, da, moramo da ga pohvalimo zato što je jedini iz prvog puta. Stvarno sam se trudio da govorim, čovjek je neuništiv. Prvi put je došao na kampovanje i položio to ćutanje. Za razliku od našeg druga Savića, koji on je sam u kampi, sam krene da priča i sam stavi maramu, skine maramu s ruke i stavi, kaže ja sam pao. I to ćemo da pozdravimo. Naravno. Zdravo Saviću. Da. Posebni pozdrav. Da. Pozdravljamo naše dečake. Džonija, brata Savića, našeg tu od početka. Nećemo da pričamo detalje kako je drugi put pao, ali opet je sam propričao, nikoga nije provocirao. Da. Ja, kad sam ja polagala ćutanje, to je meni bio hit kako sam ja pao. To ćemo o tvojim ćutanjima i samovoljnjima i kuririma ćemo i šta si još, osmatrača? To ćemo samo posebno imati. Može. Znači, može, pošto je to već spada u domen zabavnog programa. Dobro, znači i Milan sad nam ide, da? Da. Milan sada se, nažalost, vraća u Ameriku i neće više ići na izviđače sa nama, ali osjećamo dolazit će, ali pa dobro, možda često. Za par godina, možda vi dođete kod njega. Možda. I dolazi u sljedeću godinu. Da. A, znači, on ide samo u školu. On dolazi za letnje raspuste će dolazi. A, da, Miki je tu. Mi su nam u Temerinu, znaš. A rekla sam, stavljamo ekipu. Sljedeće godine čekamo Milana, koga je zovem Amerikanac, čekamo ga ponovo ovdje da čujemo novitete iz Vermonta, ako je Vermont u pitanju, ako nije neka druga država, nije važno. Ali imali ste ono što je zanimljiva stvar, imali ste prilike da uporedite u razgovoru sa njim kako se to radi u nekoj drugoj zemlji, a kako se radi kod nas, je tako. I pretpostavljamo da nije neka bitna specijalna razlika, ali da određene neke stvari se ipak razlikuju. Koliko ja ono znam, da ne dajem sad ljude, znači njihova topografija je na mnogo nižem nivou, takmičenje maltene i nemaju, ali recimo neke druge stvari imaju mnogo izraženije, neko od nas to su pionirstvo, ima više aktivnosti i na vodi i sve. Aktivnosti na vodi, naravno imaju i veće budžete, tako da, da. To je sasvim normalno i logično, tako. Šta je još, zašto vi niste htjeli da položite? Pa... Sada toliko strašno? Ne. Pa je. Da. Vidjeli ste da nisam nikom htjela dobro. Aleksandra je htjela da polaže ćutanje i tog dana smo imali takmičenje pa nije htjela tada. Ali ja, evo sad pričamo, sad završila se smotra. Pa, jer vi stvarno šetamo... vidite da ja nikog nisam htjela dobro. Ne, pa za 6 mjeseci mora sve da se polaži. Ja ne tačno, želim, ne želim da polažem jednu pa da mi istekne. A ti će za kad budem na 7-8 godina. Pa za 7-8 godina. Pa za nije, sljedeće kampovanje ću polagati. E, dobro, evo bećaš. Obećam. Evo, kaš. Pasti što je pre televizije. Ja mogu ti obećam nešto? Ajde. Oborit ću te. Ajde. Dobro. Toliko sam ja imao da vas pitam. Nadam se da vam je bilo zanimljivo ovdje studiju. Jesi. Tako? Sljedeću emisiju ćemo probati da nagovorimo ovu televiziju, da nam napravi neke priloge iz prirode. Pa ćemo da imamo, vjerojatno ste tamo u mnogo upuštenijem. Mnogo uštene atmosferi. Mada je ova naša drugarica stidljiva i ona imala sad snimanje neko tamo. Nećemo. Da, nećemo. Evo, ja ću sad da vas zamolim da vi, znam da niste toliko stidljive, da vi sad pozdravite koga god želite da pozdravite. Znam da bi htjela da pozdravite neko. Evo, mogu ja da ću pozdraviti? Dobro, molim, čuti Andreja. Čuti! Ovom prilikom želim Čuče, da... Čuće, lepo pozdravim... da se čuješ kod mikrofona. Mikrofon moraš, a čuti. Ovom prilikom želim da pozdravim sve naše drugare iz Bosne, pogotovo ove drugare sa Iliđe, i da im kažem da se nadam da se idemo sljedeću godinu. A drugari iz Temerina? A njih pogotovo. Naravno, kođu za kule i trule. I Marka i Borisa za sve. Na sve. Dobro, i Vrbu. I Vrbu pozdravljamo. Znači, Vrba je drvo. Ja možda za kraj samo da ne ispričaš to kao zanimljivost. Znači, ja sam bio prisutan. Ispostavilo se da je Piki rekao da sam se ja ljubila sa Vrbom zato što smo imali poligon spretnosti gdje smo sa maramama morali da prelazimo razne prepreke i jedna od prepreka je bila da prolazimo, imali smo 3 drveta i trebali smo cik-cak da prođemo.
I ja sam se valjda priljubila u to drugo jer nisam ga primetila. I se priljubila, ovako si došla kod vrbe i udarila ramenom, udarila se ramenom u vrbu i viče ti Nana, nazad, nazad, levo, levo, i ti nazad, pa opet još jednom jedan si shvatila da je drvo. Meni je stvarno žao što nisam snimio, ali ako bude neki dragi ljigari izviđači, ako neko od vas ima nadimak vrba, znači možemo da napravimo neku kombinaciju. Eto, toliko, ja vam se zahvaljujem. Možete slobodno pozdraviti, kažem, koga hoćete. Dragane, starešin, odred izviđača. Eto, pozdravljamo Dragana i Andrijanu koji trenutno nisu tu. Želimo im lep prodo moru. Lep prodo moru. Jer nisu mogli da dođu iz tog razloga. Devojke su ti sjajne. Ja bih voleo da budu do kraja života svakog svog izviđačima. I da ti to sve dočekaš u dubokoj starosti i da sa mnom sediš jednog dana negde na Bežaninskoj kosi i da pričam, a vidiš ti, Dragane, one su bile ovakve i ovakve, a sad su ovakve i ovakve. Teodora, tebe želim takođe da me slušaš. Ti mene da slušaš. Ja tebe da slušam. Ja želim pozdravim naše drugare iz odreda, koji nisu trenutno ovdje s nama. Želim da pozdravim odrede iz Bosne i Hercegovine, iz Republike Srpske i Federacije i da se uskoro vidimo na taboru. E, također želim da pozdravim drugaricu Anđelu koja je također sa nama u ekipi Veverice, ali ona nažalost isto nije mogla da dođe i da pozdravimo naše dečake iz odreda. Isto, da. Dobro. A ti koga, Aleksandar, hoće da pozdraviš? Ja ću da preskočim. Aleksandra preskače pozdravljanje. Ja ću iskoristiti svoje pravo kao neki voditelj da pozdravim sve vas koji ste imali snage, želje i volje i koji ste slušali nas proteklih XY minuta i nadam se da vam je bilo zanimljivo da vidite ova razdragana lica i ove vedre devojke koje su našle smisao izviđaštva u nekom delu koji je njima interesantan. Naravno, kao što uvijek kažem, svako dete ima pravo na svoju avanturu. One su našle, koje su vaše avanture? Imate neku avanturu izviđačima koju niste doživjeli sad, a da me želju? Koje nismo doživjeli? Da, ali imaš neku želju da bude, imaš neku želju da ostvariš neku avanturu koju do sad nisi stvorila. Koja ima veze sa izviđačima? Evo imam ja jednu. Ja želim da idem na smotri 2019. svetsku smotri u zapadnoj Virginiji, u Americi. To želim, to mi želja da vidim sve ostale skaute i da vidim kako je kod njih i ostalo. Kreni već sada da skupljaš pare. Krenula sam. Što se mene tiče, idem. 20 dinara svakog dana. Dobro. Ja sam krenula, to smo igrali. To ti je dobra želja. Mislim da ćeš upoznati ovog koji je rekao da svako dete ima pravo na avanturu. Bear Grylls. Bear Grylls, znači verovatno ćeš imati priliku. Da, jer je naša drugarica Natalija iz odreda sad više nije s nama. Išla je prošle godine, to je preprošle, 2015. u Japan. I stvarno njeni utisci, snimci, slike što nam pokazivala stvarno i suvenire. Činjenica je da u ovim godinama, znači dok ne napunite 20. godine, treba da osjetite takvu stvar. Kad budete imali 40-50 godine ko ja, možda će vam biti zanimljivo, možda ne. Ali to je jako lepa. Jako lepa. Počeo skupljam pare. Dobro, naći će joj rešenje. To najmanje je problem. Ksenđo. Pa, voljela bih isto to da i odem sa svojom ekipom i sa Teodorom, naravno, i da se tamo svi lepo provedemo i da steknemo neke nove iskustva. I recimo Temerin da pobedi sledeće godine. Naravno, da. Sledeće godine je zagarantovano upravo 13. Videćemo, Andra, videćemo. Ovo što nam je drugari upadalo u kadar, ona garantuje da će sledeće godine budu prvo 13. Zapamtite, snimljeno je, vidjet ćemo. Dakle, to si uradila. Ja nemam neke tako želje. Dobro. Ali u Temerinu ćemo biti u prvo tri meseci. Dobro, nemaš neki... Nemoguće da nemate želje. Možda odeš u Sarajevo na takmičenje. Možda. Ja sam čula da su tamo najbolje takmičenje. Idemo tamo, Andreja. Može. Evo, mi idemo u Vareš. Znamo kod koga ćemo. Ćao, Vareš. Vrlo brzo smo tu kod vas. Zdravo, drugari. Možda, mi smo to obišli, znaš. Već, dobro. Da, i okolinu tamo Sarajeva. Možda u nekoj sljedećoj epizodi, kad bude Teodora, samo centar Pažića, nam ispriča kako jela burek na -25 u pekari. Pravi burek sa mesom. Onaj sarajevski. Daj, da. Tako da, eto. Malo se potrudite da nađete neku bolju avanturu. Znate šta je meni želja? Znate šta ja imam nastvorenu avanturu? Znam. Koju? Pokretni tabor. Dobro, to je mala neka avantura. Ja imam želju da za 30 godina vidim sve vas da ostanete izviđačima i da to doživite.
Da žive. Pa, osta mene. Osam, manke, da ste. Da žive će. E, ja sam već 6 godina, tako da... Ja sam 5 i ostaću. To je to. Dragi drugari, nadam se da vas nismo specijalno mnogo udavili. Ma ne. Odjavljujemo ovu emisiju uz ove vedre devojke i najavljujemo uskoro nastavak serijala. Malo smo imali neku pauzu, morate da nas razumete, bila je smotra Beograda i mi smo bili na našem bivaku u Odreckom. Ne prestajemo da radimo ove emisije, samo da vidimo sledeći odredi koji će da budu. Neke naznake su da je sledeći odred koji će biti gost odred izviđača Sveti Sava iz Beograda. I pozivamo i sve druge odrede da me kontaktiraju, imate me svi uglavnom na fejsu, da se dogovorimo o gostovanju vašeg odreda u ovoj emisiji. Hvala lepo na pažnji i vidimo se vrlo brzo sa novim gostima. Ćao! Vidimo se! Ćao!